Otel. To je jaš, jeboga ti. Pa si samo nemoj dirati, možda moja igra izbaciti. Pa i već ja, ja po tija. Na tebe. Aha. Oma gira na, na ovoj metu. Čekaj. Nemoj, no ne bi. Nemoj ga same tući, niti niš. E, ako pošliš ga. Ja vidim, gaj. Ješ. Pa se opraća po život. Jesi ti snimoš? Mhm. Neko pede malo, da li ono minimo, okej? Mhm. Znam kaj se može desi? Da on dođe i može nam izbušiti gume. Mhm. Ah, ovaj komarci.